Sajam knjige, knjiga na sajmu, sajam u srcu, održan je na Beogradskom sajmu od 17. do 26. decembra, gde su se predstavile brojne izdavačke kuće prodajom svojih izdanja, kao i prezentacijama, promocijama i susretima sa piscima. Beogradski sajam pripremio je knjigu na sajmu, sajam u srcu u hali 2, kao premijerno izdanje kulturnog događaja koji bi trebalo da bude svojevrsni omaž tradicionalno međunarodnom Beogradskom sajmu knjiga koji nije održan već drugu godinu za redom usled pandemijskih okolnosti. Beogradski sajam sa zadovoljstvom je u realizaciji manifestacije knjiga na sajmu, sajmu srcu. Ovo nije slučajno što se manifestacija upravo tako zove, zato što je smišljeno da ono stvari predstavlja svojevrstan omaž velikom Beogradskom sajmu knjiga koji se nažalost nije desio ni u 2020. ni u 2021. godini. Kako su se okolnosti promenile, Beogradski sajam, preduzeće Beogradski sajam, kao izvršni realizator Beogradskog sajma knjiga je dao sebi slobodu da pozove izdavače da se na kraju te godine, koja je po mnogo čemu bila i turbulentna i neizvesna, predstave na jednoj manifestaciji u kojoj će imati direktnu komunikaciju sa čitaocima i piscima i moći da predstave svoju produkciju iz 2020. i 2021. godine na direktan način. Pozivu Beogradskog sajma se odazvalo blizu 100 izdavača, mi smo vrlo zadovoljni njihovim odzivom. Svi oni koji žele da sačuvaju kontakt sa publikom, a evo posebno je značajno interesovanje medijskih kuća, pa i vaše medijske kuće za ovaj događaj. Utisci izdavača su da je manifestacija dobra, da je uspešna i mi se nadamo da ćemo i pored velikog Beogradskog sajma knjiga, čije održavanje očekujemo u oktobru 2022. godine, nastaviti tradiciju i održavanje ove manifestacije knjiga na sajmu, o sajmu srcu, zbog toga što verujemo da ima razloga da u oči novogodišnjih praznika, u oči božićnih praznika, kada mnogi kupuju poklone za svoje bližnje, poklon može da bude i knjiga i da ljudi mogu da odvoje više vremena da se posvete čitanju. Na ovogodišnjem sajmu Udruženje Kultura Ćirilica je predstavila svoj dugogodišnji rad, koju su posetili ambasadori Irana i Egipta. Merci, professeur Stratimirovic, pour l'invitation, pour l'organisation de ce pavillon qui, qui nous donne cette dimension d'art, de culture. Želeo bih pre svega da se zahvalim gospodinu Ivanu Stratimiroviću za ovo predivno predstavljanje srpske ćirilice kroz vekove. Impresioniran sam činjenicom da je ova izložba obuhvatila takođe i neka druga pisma, a naročito što se ovde mogu videti radovi i arapskog pisma i ukrasne kaligrafije. Ova izložba ocrtava zajedničke interese koje povezuju sve umetnike koji se bave ovom delatnošću. Rekao bih da je kaligrafija dupla umetnost, prvo zato jer je to vizuelna, ekspresivna umetnost i drugo što je to i literarna umetnost koja je u stanju da izrazi neku duhovnu ideju, bilo da je to religijski stih ili poezija. Zahvaljujem se organizatoru sajma knjiga, Beogradskom sajmu, i pozivam vas da posetite sajam knjiga koji se održava u Kajeru 26. januara i koji je najveći takav sajam u arapskom svetu. Dakle, za mesec dana vidimo se u Kajeru. Ne može se knjiga na sajmu, sajam u srcu, porediti po značaju, veličini i efektima sa oktobarskim međunarodnim sajmom knjiga, ali možemo reći da je vrlo važno bilo za izdavače da imaju mogućnost da prodaju svoje naslove i sretnu se sa svojim čitaocima. Održavanje manifestacije knjiga na sajmu, sajam u srcu je izuzetno značajno da ljudi ne zaborave na sajam, da ne izgube naviku druženja sa knjigom. Izdavačka kuća Samo korak se predstavila sa par novih izdanja, a možemo reći i da je i obeležila ovogodišnji sajam knjiga na sajmu Sajam u srcu. Što se predstavljanja na ovogodišnjim sajmu knjiga tiče, izdavačka kuća Samo korak, odnosno ja kao ispred izdavačke kuće Samo korak, sam izuzetno zadovoljna. Bitno je da se sajam održao, ja sam prezadovoljna zbog toga. Naslovi koje bih izdvojila, to su novi naslovi, ali to su sve naslovi koji su objavljeni tokom pandemije. Ima knjiga za decu, ima knjiga za odrasle, romana, zbirka poezije. Mi smo se opredelili u toku pandemije, u poslednjih godinu i po dana, najviše zbirki poezije je objavljeno u okviru izdavačke kuće. Objavljeno je i nekoliko knjiga proze, na koje sam izuzetno ponosna, romana, knjiga za decu, tako da širimo se i postajemo sve veći i veći. Izdavačka kuća Samo korak ima objavljenih 50 naslova, a u poslednjih godinu i po dana, odnosno 25. Tako da uspeli smo da za svo ovo vreme na koje nekako svi kukamo da usporimo, a u stvari da se ubrzamo. Nekako smo sve obrnuli i meni je zbog toga izuzetno drago.
Zadovoljna sam ovogodišnjim sajmom knjiga, bez obzira na, kažem, na sve ove izmenjene uslove, ovaj sajam knjiga je nama doneo jedno potpuno drugačije predstavljanje i mislim da ovako treba i da se nastavi. Ovogodišnje promocije na Beogradskom sajmu je otvorila knjiga Žablja dolina autora Branka Brmbolića. Znači, reč je u stvari u jednoj knjizi koja jeste pre svega za decu, ali mogu da pročitaju i odrasli. Osnovna poruka ove knjige, što je u današnje vreme retko, jeste budi ono što jesi. Što se današnjoj deci ne servira, već se čak servira suprotno, da budu ono što nisu. Deca koje tako odrastaju, bojim se da nemaju baš Bog zna kakvu perspektivu. Svako se od nas rađa sa različitim sposobnostima, s mogućnostima. Prema tome, mogućnosti možemo da promenimo, ali sposobnosti jako teško. Prema tome, treba samo da se prilagodimo ono što nam je majka priroda dala, uz naravno stalno obrazovanje i tako dalje, bez pokušaja da ličimo 100% na nekog drugog. I stvar je rešena. To je nešto što danas svetu fali. Sasvim obična priča je roman koji daje realističan opis srpskog društva poslednjih 5 decenija. Sasvim obična priča je priča, vremenski govoreći, priča koja traje od 1. januara 1970. godine do 5. oktobera 2000. godine. Prati odrastanje troje dece, onda 3 tinejdžera, 3 odrasla čoveka kroz sve te godine. Kroz živote tih ljudi, tih junaka, se prelamaju svi događaji koji su nas pratili od nekih zlatnih 70-ih do 2000-te godine i između ostalog činjenica da su svi oni zaspali u jednoj, kako se zove, državi, a probudili se u jednom momentu u potpuno drugoj državi. Ali taj politički i istorijski deo nije toliko bitan. Bitno je da su to stvarno obični ljudi. Malo pre sam rekao i ponovio bih to još jednom, velika imena stvaraju istoriju, ali istoriju iznose mali ljudi, obični ljudi. E, oni su junaci moje knjige. Njihovi obični životi, a opet s druge strane, i zanimljivi. Mirjana Mitrović je predstavila svoju prvu zbirku pesama i kratkih priča. Motivaciju za moju prvu zbirku pesama i kratkih priča pronašla sam u svetu oko nas zaista i negde je nastajala šetajući gradom i razmišljajući o svemu što se događa oko nas na razne teme. Tako da u prvom delu postoje pesme o ljubavi, o slobodi, samoći, čovekove otuđenosti u svetu u kom trenutno živimo, kao i pojedine pesme o aktuelnim socijalnim temama i problemima sa kojima se svi suočavamo. Mada sam nastojala, sa ne znam da li sam uspela, da pojedinca stavimo taj problem i da predstavim kako se on nosi sa time. Dok je drugi deo zbirke, motivacija je definitivno pronađena u detinjstvu. Zaista imala sam jedno divno detinjstvo izmešteno iz ove trenutne realnosti. Odrasla sam na selu sa svojom porodicom i gajim najlepše uspomene iz tog perioda i ona je posvećena mom tati, taj deo, odnosno zbirke, je posvećen mom tati, dedi i svemu što smo imali u tom periodu života. Tako da to je osnovna motivacija i iz toga je nastala ova prva moja zbirka pesama i kratke priče. Može se reći da je Pavle Alavanja jedan od najmlađih autora koji se pojavio na ovogodišnjem sajmu knjiga sa svojom knjigom Prijatelji na mlečnom putu. Jedino što može da spasi zemljane je reprezentacija smeha i radosti. Ovu knjigu smo napisali ja i mama kroz godinu dana. Na tu ideju smo smislili pre 2 godine i dogovorili smo se da ostvarimo tu našu već dugu želju. Dogovorili smo se da na sajmu knjiga izdamo našu novu knjigu. Na ovogodišnjem sajmu Knjiga na sajmu, Sajam u srcu predstavila se i fondacija Braća Karić. Već više od 3 decenije mi se bavimo izdavaštvom. Imamo divna izdanja kao što vidite na našem štandu. Dobili smo mnoga priznanja. Šta je poenta u radu naše fondacije kad je u pitanju izdavaštvo? Da izdajemo knjige koje su
retke i koje se bave nekako očuvanjem srpske kulturne baštine. Tako da smo, na primjer, za te dve naše knjige koje se bave očuvanjem srpske muzičke kulturne baštine, posebno sa Kosova i Metohije, dobili nekoliko priznanja i nagrada i na Osadskom sajmu i na Beogradskom sajmu. Izdajemo razna izdanja nekih naših prijatelja iz inostranstva koji su tokom svih ovih godina nedaća po našu zemlju i naš narod i posebno Kosovo i Metohiju učinili mnogo, mnogo više nego možda neki naši ljudi koji su to trebali da rade i koji su objašnjavali i pisali o tim stradanjima srpskog naroda. Tako da, vidjet ćete, tu imamo lepo izdanje naše divne prijateljice Mereline Veke, koja je pisala mnogo godina i dan danas piše i bavi se i posledicama bombardovanja Srbije i tako dalje. Žako Gar, koji je Francuz, koji je takođe jedan divan čovjek, koji je takođe pisao sve ono šta se dešavalo tokom tih teških dana na Kosovu i Metohiji, kako je srpski narod stradao. To su jako značajne knjige i mi smo zaista ponosni na ono što radimo, a danas smo promovisali izdanja najnovija koja se tiču odnosa u samoj porodici. Danas sam zaista srećena da je naša Dana, naša ćerka Danica najmlađa, koja je pokazala i talenat za pisanje, zajedno sa našom Oljom Petrović je osmislila ovu ediciju za decu, za porodicu. Olivera Petrović je predstavila knjige za decu u izdanju Fondacije Braća Karić. Knjige imaju za cilj da osnaže porodične odnose, samu porodicu, da razviju kod deteta kreativnost, da stvaralaštvo, da podrže prosto detetove talente i da pomognu detetu tokom svog razvoja da oslikava svoje najlepše doživljaje, svoje najlepše sećanja u detinjstvu. Projekat je osmislila Dana Karić. Ona je prosto došla na ideju šta će detetu omogućiti da i samo napiše neku svoju knjigu. Tako da sadržaj ovih knjiga postiče kod dece da ona knjige na neki način napiše sama, da to budu njihove lične knjige, potpuno drugačije od knjiga koje se danas nude putem raznoraznih aplikacija od strane brojnih autora. Znači, u ovim knjigama dete prosto ulaže svoj trud, razvije proces učenja, razvije svoju radoznalost i prosto se trudi da nešto stvori i da nešto smisli, nešto novo. Izdavačka kuća Bit je predstavila romane Nenada Gugla. Književnost u 20. veku je, na veliku žalost, isključila mnoge čitaoce, jer se proglasila elitističkom, da tako kažem. Mada ta tendencija postoji još od 19. veka i od francuskih simbolista. Ja sam upravo hteo da na početku 21. veka napišem takve knjige koje će da dotaknu čoveka, koje će da ga osveste, da ga na neki način motivišu. I mislim da je to prva namera, prvi motiv sa kojim sam krenuo da pišem, da tako kažem. Knjige su savremene priče sa jednom brzom radnjom koje imaju elemente i trilera i psihološkog i ljubavnog, pa čak i religioznog romana, ali bez obzira na tu brzinu u radnji i da kažemo na jednu savremenu priču, ipak sam pokušao da dam jednu dubinu. Koliko god to sad zvučalo ovako nespojivo, zapravo sve u životu što radimo potrebno je da imamo ravnotežu između različitih stvari. Mi stojimo na dve noge upravo zahvaljujući toj ravnoteži i fleksibilnosti. Da nemamo ravnotežu ne bismo stajali ili bismo puzali. Tako da postoji mogućnost da se napravi ravnoteža između brzine i dubine. Roman Umro sam u petak govori o smrti starog i rađanju novog čoveka. To je zapravo priča koja govori o tome kako čovek treba da se promeni, priča o pokajanju i priča o samoposmatranju sebe i sopstvenog života. Dok roman Vela lepota sekunde pokušava da spoji na izgled dve krajnosti, Vela lepota je epitet za nešto što je božansko, za nešto što je večno. Možemo reći da je lepota vezana za ovaj svet, ali Vela lepota za nešto što je metafizičko. A sekunda je baš vezana za ovaj svet. Pokušaj je zapravo da se u nečemu što je prolazno dozove nešto što je neprolazno, da se u čoveku pronađe Bog i da se zapravo u jednoj sekundi pronađe ogromna velelepota koja na prvi pogled ne može da stane ni u čitav svemir,
ali ipak bi mogla da stoji u jednoj sekundi. Na sajmu se predstavila i izdavačka kuća 4S iz Beograda sa svojim novim izdanjima iz dalekih zemalja. Pa, moj knjigo, on, ja ti rekao tačno kako je unutra favela, zato što svi u svetu čuje sa favela, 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 ali šta je favela? Kako je unutra favela? Kako ljudi žive u favela? Šta ima u favelu ko nema ovde napolje na svetu? I onda ja na to knjigu pokaže i jedan život ko ne postoje ovde napolje, ko nije obično za ljudi napolje. Šta je interesantno, kako ljudi pravi svoj kuću unutra, kako je razlika. Šta imamo unutra favela ko ne postoji napolje ovde. Naprime, ovde imamo napolje, ne, para, ima svesta, mi možemo da promena, da kupimo ovo, da kupim tamo, da idu na banka, tamo favela nema para. Ako nema para, kako postoji? Šta postoji tamo ko možemo da preživi bez para? I to je šta imamo unutra na to knjigu. Ali također nije samo baš favela. Kako je život u Rio de Janeiro 30 godina pre? To je pokazano na mojoj knjigu. Kako je život u Rio de Janeiro? Ko voli u Rio de Janeiro, ko voli, na primjer, u Brazil i ima interesu na to pričam, ima sve unutra na taj knjigu ko se zove Favela. Ja živim na ulica, kada ja imam 13 godina, ja živim na ulica u Rio de Janeiro. 13 do 16 godina ja živim na ulica i vidim sve. Kako je kada pada noće, šta se deša kada ima kiša, kako je kada niko ne gleda. Onda na to knjigu ja ti pokažem šta je Favela. Tvoja priča. Ja sam ruska slikarka Sofija Ječina, ja sam već u Srbiji tačno 5 godin, samo mi fali nekoliko mjeseca da bude 5 godin i zaista mislim da Srbija je najinspirativna mjesta za život i kao slikarka mogu da kažem da nisam nigde dobila toliko inspiracije kao ovde. I zajedno sa izdavačkom kućom 4SE odlučili smo da napravimo knjigu, nije samo moje slike, još je neke moje beleške koje upravo moj blog, koji se tako i zvao Belgrade in Blue ili Beograd u plavom. A drugo ime je Beograd u plavom beleške ruske umjetnice i to je upravo moj doživljaj Beograda i stvari koje se dešavali sa mnom tokom mog života ovde u Srbiji. Održavanje manifestacije knjiga na sajmu, Sajam u srcu, je izuzetno značajno da ljudi ne zaborave na sajam, da ne izgube naviku druženja sa knjigom. Izdavači su učinili sve što je do njih što se tiče popusta, novih naslova i gostovanja pisaca. Bilo je velikog broja posetilaca koji su sa uživanjem se družili sa knjigom. Na novom sajmu koji su organizatori organizovali uči nove godine, bilo je oko 100 izdavača, među kojima su bili Vulkan, Službeni glasnik, Laguna, Akademska knjiga, Albatros Plus, Štrik, Kosmos, Samokorak, Pčelica, Katena Mundi, Agora, Prometej i drugi. Posetioci sajma imali su priliku da se druže sa piscima, da prisustuju u velikom broju promocija, radionica i drugih događaja. Na ovogodišnjem sajmu knjiga na sajmu, Sajam u srcu, medijski se predstavila ilustrovana politika, kao i televizijska emisija Serbian and World i video portal Serbian World Info namijenjen našim sunarodnicima u dijaspori.